Daj, mamo. Dođi. Čekaj, svi zna. Dođi, lepotice, dođi. Polako, da ne udnjaviš. Držim ja. Čekaj. Ajmo da porasteš još veća, da velika porasteš. Puštaj. Gdje se otkači? Ne, bojim se, joj, boli mene. Ček, ovako. Sad ispravi. Pusti je nekdje. Gledaj. Lijepa. Gledaj lepotice. Aha, pusti. Čekaj, polako. Može. Ajde. Bravo. Znam.